I drugi sam im dao ovde na njihovom stadionu. Ja bi u dobroj poziciji, Džaja je imao loptu, mesto mi da ja dan gol. Džaja ono njeo dum, dum, levo, desno, vrk, frk, i sad kombinacija nekim drugim smerom ode. I ja sad negde u 11 metara njihovih vraćam se okrenut golu leđima. Oj, kaj bre, Džaja, bre, daj mi tu loptu, bre, mislim, u sebi, naravno. Tu moment on meni gurne loptu, ja okrenu golu leđima. A ja nešto naopako nasađen, ja nešto primim odavde i sve to ja sebi govorim. Ma šta mi sad daješ? Ja je ovako lupim desnom kontr malo se feo, mora tamo uz malu mrežicu vrke. Euro gol. Ja ono kao. Jel isto Čure branio ili? Čure branio. Čure, aha.